Sljedeća gošća Grand Magazina, tačnije gošća koja će otvoriti Grand Magazin danas svojim gostovanjem, Tina Ivanović. Kad sam rekla mlada dama, nisam ništa pogrešila. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našle. Hvala za to, mlada dama. Pa ti izgledaš sve mlađe i mlađe, da budemo iskreni, bez laskanja. Hvala da kucnemo drvo. Ima, ima ovdje. Ima, ima. Imamo drvce da kucnemo, da. Ima i ovdje drvo. Dobro ti nama došla. Bolje vas našla. Veliki pozdrav za tebe, Ivana. Drago mi je da te vidim posle dužeg vremena i veliki pozdrav za sve gledoce. Ti si bila malo na jednoj, kako bih rekla, na jednom raspustu malo duže, pa smo te vidjeli u Tursku, vidjet ćemo i fotografije nešto kasnije, pa si bila možda malo i do Crne Gore, čini mi se sam neku Budvu vidjela. Prosto iskoristila si konstruktivno ovo vreme koje je iza nas. Iskoristila sam ove letnje dane iza nas, zato što su mi bili veoma potrebni. Ja sam imala posla dosta kod kuće, radili smo nešto, renovirali, tako da smo se baš umorili. Ti imaš veliku kuću, da, ja sam bila u poseti, sećam se da mi je Zvezdan rekao da tu ima kao da se radi. Meni nikad ne manjka posla kad me pitaš šta radiš, ili usisavam, ili džogeriram, što kažu. Ali stvarno pre početka ove pandemije svega mi smo počeli nešto da radimo po kući, tako da da smo to vreme izolacije iskoristili na pametan način. Da, da. Ali kako se provelo u Turskoj? Ima na neke lepše teme. Joj, prelepo. Pa kako se provesti na moru? Uživanje, kupanje, sunce. Turci su izgubili glavu za to, zato što sam ja vidjela neke komentare da su ove. Ovo nije Turska, ovo si negdje ovdje bila, čini mi se. To je u Crnoj Gori. Mislim, kad kažem ovdje prostor Balkana, da? Da, prozno, tako da, vrlo ti je lep Instagram. Kad sam tražila fotografije, našla sam stvarno dosta, dosta toga. Što onako, ovo mi je recimo bilo fenomenalno. Pipi, to je čak. Pipi duga čarapa. Ali o tome pričam, nekome prosto stoji sve. Hvala ti, pa ti si me i pre početka emisije hvalila, ishvalila dosta i... Ovo je sada Turska, jel? Ovo je slika iz Egipta. A, iz Egipta, izvinjam se. Ovo je Turska, sad posljednje fotografije. Kako si se provela? Da li te vreme poslužilo, pošto Turska... Vreme je bilo prelepo, voda pretopla. Da li je ovo Kemer, Belek, Antalija, Lara? Antalija, Lara. Antalija, Lara, da. Ovo je isto nešto iz... Isto, iz Turske. Tina u duplikatu. Da. E, kako bi voljela da imam joj... Da imamo jednu da radi, jednu da uživa. Jednu kopiju Tine, da. Da malo radi umjesto mene. Verujem ti. Svaka žena poželi nekoga da odradi po neki posao za nju. E sada, rekla si, radila si u kući. Ono što znam ja, da si ti pred početak pandemije imala jednu pesmu koju si spremila i da si prosto čekala 5 minuta šta će da se dogodi, jer sve nas je ovo prilično iznenadilo. Tačno, ja imam već spremnu pesmu, to je, u pitanju je duet. Samo pomeri kosu da bubica. Da, u pitanju je duet sa jednim mladim momkom, zove se Sila. Pazi, kakav umetnički utisak. Sila, baš. Mlada ekipa, mladi momci, inače je Sila radio i aranžman za tu pesmu. I kad sam ja čula kako peva, ja sam rekla mi moramo duet da uradimo. I odabrala sam pesmu koju nisu namenili za mene. Znači, morali su da prerade u stvari. Da, morali su da prerade i da naprave duet, tako da je pesma super, mlada lačka u modernom fazonu. Imaćete prilike da čujete. Treba da se radi spot. Kad planiraš da snimiš spot i da se zabaviš tim delom? Pa ovih dana trebam da se nađem sa ekipom, da se dogovorimo o svim detaljima, tako da... Biće, nadam se, uskoro. Jel ti se čini da se sve polako vraća u tokove ili da još uvek malo stagniramo sa pesmom? Pa ja mislim da još uvek stagnira sve, ali ja ću snimiti spot i izdaću, pa kako bude biće. Pa neko da povuče nogu. Jest. Kad povučeš nogu, onda sve drugačije. Ljudi, kad već ne mogu da izlaze po klubovima, neka slušaju. Ali koliko vidim, klubovi rade po Beogradu. Počinju polako, vraća se sve. Mislim, počinju, vraćaju se. Meni neke stvari nisu jasne ponekad. Pa nije, mnogima nisu stvari jasne u suštini. Oko je korone, sve se zakomplikovalo. Neke zabrane su u pitanju ovamo klubovi puni. Da, da. Pa mislim da je pomereno sada do 1 sat ili tako nešto. Nisam pratila zaista da ne dam pogrešnu informaciju. Ali pričala si, znači, sve smo aspekte podmirili. Išla si da se odmaraš, pa si, ne znam, malo radila u kući. Si li malo radila na sebi? Znaš da su žene imale sada pregršt vremena, u stvari dosta pune ruke vremena, da tako kažem, da se bave sobom. Žena treba uvek da radi na sebi. Ja sam takva da pre spavanja imam neku svoju rutinu. Volim da se mackam, da čistim lice, da se negujem. Dobro, tebi se to i vidi, odmah da ti kažem.
Ali stvarno navikla sam kožu da je mackam non stop, tako da, eto, vidiš da... Neki dnevni rituali. E sada, ono što sam htjela s tobom da pričam, današnja tema emisije je gdje je granica dobrog ukusa kada je estetska medicina u pitanju. Ti si neko ko je probao i jednu i drugu stranu, i prirodno i prosto da malo to onako dekorišemo i dodamo kako smo zamislili. Pa evo da podeliš sa našim gledalcima svoje iskustva, budući da si javno priznala da si se odrekla, jel te, poprsja tog kupovnog i da si na prirodnom i da... Da videti. Što se da videti, da je i ovako jako lepo. Znači, jeste, pa ja sam već i rekla da mi je ova pamet sad nikad ne bi to uradila i ja bih da stvarno posavetujem mlade devojke. Zbog toga te to i pitam. Da neguju prirodan izgled, jer prirodno je najlepše. Ipak. Definitivno najskladnije i jer, jedno je srediti lice, a drugo je prosto da, staviti sebe ajde, u... Kad krenu bore da se pojavljuje, evo, mrštilica, to sam ti pričala da moram srediti mrštilicu moju. Dobro, ali ima to vremena. To je normalno, treba prirodno stariti i... Ako treba nešto na licu doraditi, popuniti dobro, borice. Ne pričamo sada o tome ako neko ima, ne znam, kriv nos ili ima klempav uši. To su sitni zahvati. Mi sad pričamo o silikonima, mi sad pričamo o bezbroj nekih liposukcija, čudesa, svega nečega što može negdje da nam ugrozi zdravlje. Ja imam dosta prijateljica koje su radile liposukciju. I kakva su iskustva? Pa iskustva su ta da su im se kilogrami vratili duplo. Poenta je, ako se slažeš sa mnom, da kada se nešto koriguje, da bez obzira da li smo korigovali težinu samo, da moramo da budemo disciplinovani. Mislim naravno, da je slična situacija. Računa o ishrani, o svemu. Šta ti jedeš? Kad si nepromenljive figure, evo koliko te ja znam. Jedem šalim se. Ja... Čuvajte travu, ti na prolazi. Ne, šalim se stvarno. Jedem kad god sam gladna. Ja znam da ti jedeš od kiša recimo uveče. Ja to kad sam čula, uveče, ja sam rekla kako je moguće da si ostala tako mršava. Pre neku noć ja držim euro krem kraj kreveta. Ne slušajte šta priča. Moram nešto slatko da imam, jer kad se probudim noću, jednostavno organizam mi traži nešto slatko. Imaš nizak pritisak? Imam nizak pritisak, rekla sam kao šuda. Da, zato što sam htjela da možda neko zna da ti da neki savjet za nizak pritisak. To je jako nezgodno kad se menja vreme. Pa ja sam imala 82 sa 70 znači, pritisak. Znači ti si mogla da zaspiš stojeći? Mogla sam da se onesvestim. Mogla sam svašta da... I šta tada radiš? Slano, slatko? Pa slano. Slano da podigne pritisak i onda se kao nova. Popije kafica, malo... Malo se... Pa borim se. Pomažem sama sebi koliko mogu. Neka. Zanimljivi su mi ti ovi savjeti. Inače ne volim savjeti. Da idem kod lekara za svaku sitnicu. Pa ne sitnicu, voli niko, tako da koristim ovu našu narodnu medicinu. I šta je nešto što bi mogli da podelimo sa gledalcima delotvorno? Da li za pritisak ili za bilo pa kad, što si ti otkrila? Za pritisak da se popije kafica, da, se popije, da se razmuti so u vodi. Tako. Znači so i šećer ili samo so? Samo sol. Samo sol. Ne znam za sol i šećer. Pa imaš i tu varijantu ima kao to, da se izniveliš organizam. Pošto mi i sad nizak pritisak, vjerovatno osjećam to. Imaš automat ovdje sa čokoladicama. To će brže da pomogne. Ne skočit će mi šećer. Ali ima i slaniša. Šta sam da te pitam, šta ti pišu fanovi na društvenim mrežama? Jako si aktivna i sa različitih prosto, i selfije imaš i sa nastupa, imaš različite detalje i sa ljubimcem svojim, znači... Ja, sa mojom muci. Pa pišu, uglavnom me hvale. Rijetko naiđem na neki zloban i ružan komentar, ali, Bože moj, besi se, nije sve rodio, za ljude. Ko je narod ugodio. Tako da malo ima zlobnih komentara. U stvari, na komentarima od ove pesme Skupa kod Dubaji ima tu stvarno... O tome stvarno, smo pričali, da. Stvarno ima loših komentara, zlobnih, da mi je bilo da je, muka kad sam pročitala zlobni, neke da. Toliko morbidne i... Ne mogu da verujem da postoje takvi ljudi. Pa dobro, ima ljudi koji su nezadovoljni sami sa sobom, pa ne može da im pomogne. Ali ne može drugi. Se tim da izlače svoju zlobu i nezadovoljstvo. A šta misliš da je ovaj osnovni razlog kada neko piše komentare ružne? Pa nezadovoljen je svojim životom ili je... Nema to veze samo sa tom ti si javna ličnost, nego prosto da Instagram pruža mogućnost da se brojni ljudi osete jako slavno i poznato, iako se možda bave, ne znam, nekim modelingom ili uopšte nisu činioci u javnom životu,
pa prosto svi se sreću sa tim komentarima i skoro ja mislim da je jedna tvoja koleginica napisala danas zbog društvenih mreža i kmet može se obrati Kleopatri. Da, to su, pa jesu, to bilo... ti izbacili, jesu. Pa da, jesu, svako da, ima bi mogućnost onako... da ti pošalje poruku i da ti tvoje, da li ćeš odgovoriti ili ne. Da. Jel ti nekad budeš u situaciji da ne odgovoriš, da te neko iznervira, ali da iskuliraš? Ja odesila mi se 2-3 puta da odgovorim. I onda nema baš kraja. Žestoko. I na kraju izbrišem. Ajde. Pa nema kraja. Neka se oni sami nose sa svojom zlobom. Tako da. Ti si jedna vaga u horoskopu. Dupla. Dupla vaga. Dupla. Možeš da zamisliš kako mi je. I onda ti težeš harmoniju. Zbog toga te samo pitam. Ja vam da sve lepo oko mene, blaženo, harmonično, da je mir. Kao naš studio, nešto kao naš studio. Sve ono što je nemoguće. Kad sve to nemam oko sebe, ja postajem nervozna. O, pa dobro. Onda dolaziš češće u Grand magazin, ovdje imamo i dedeš i da piješ što se odgovara. Eto, pa jesi ti vagači. Ne? U podznaku. U podznaku, pa da. U podznaku. Osetim ga. Osetimo tu harmoniju između nas dve. Tina, želim ti puno uspeha u narednom periodu sa pesmom. Nismo rekli naziv pesme. Pesma je radni. Hoćemo da kažemo ili kad završi? Pa hajde da kažemo radni naziv. To može se promeni, jel tako? Jači doping. Jači doping. Hoću jači doping. I da kažemo da je ljubav jedan od tih opijata koji deluju na mozak. Da, pokretača svega. Upravo i pokretač, ali na mozak deluju slično kao najjača droga. Tako je. Tako da taj doping zapravo ima veze sa ljubavljom. Pa kada ste zaljubljeni, tad ste... Najviše dopingo. Tad ste, kaže, pustite drugi ljudi. Ja sam zaljubljena već. Dugi niz godina. Dugi niz godina. Onda ćemo da završimo ovaj razgovor sa onim čuvanim aforizmom. Kaže, budite srećni i pustite druge da misle koja je vaša dijagnoza. Tako je. Ja hoću da ti se zahvalim za knjigu. Hvala tebi što si... Idem kući da odmaram i da počnem da je čitam. Hvala tebi što si se informisala vezano za knjigu i družimo se kako bi bila druga promocija. Naravno.